Sa nama je ministar Goran Trivan, zaštite životne sredine. Dobro jutro. Dakle, za mnogi stvari koje se rešavaju ovih dana, ljudi se žale da se ne pita stručna javnost. U vašem ministarstvu goruće pitanje jeste izgradnja mini hidroelektrana, a vi sarađujete sa stručnom javnošću. I danas je skup u Srpskoj akademiji nauka. Jeste, pa ne samo na tom pitanju. Mislim, ne vidim ja kako možete... Danas je ovo pitanje. Jeste, danas je ovo aktualno pitanje. Juče smo obeležili Dan životne sredine, ali hoću da kažem da ne postoji pitanje koje je ozbiljno, čak i manje ozbiljno, da možete da ga ozbiljno rešite, a da ne konsultujete struku. Ja ne razumem nikako mogućnost da radimo na drugačiji način. A kad si ti najavljivo da posledica tog zagađenja će biti klimatske promene, nesreća, kataklizma, oni su mislili da ti preteruješ. Međutim, kad se desi ovakva situacija, kiša, poplave, kad smo u nekoj bezgroznoj situaciji, onda se setimo takvih reči, kao što se setimo i reči američkog potpredsjednika Al Gora kad je najavljivao globalno zagrevanje. Mi smo mislili, eto, ludi Amerikanci, šta im pada na pamet? Ono je, ma kakvi nauka je ozbiljna stvar. Dakle, Al Gore se jako ozbiljno bavio time i još uvijek se bavi time, na sreću. Ja sam svestan toga da negde mi koji se bavimo životnom sredinom moramo da budemo neki petov koji rano kukuriča, ali to je naša misija i mora da se govori unapred, bez obzira što javnost često neće razumeti. Ali evo, mi godinama pričamo o klimatskim promenama, to se nama s vremena vreme desi kroz manifestaciju pre svega velikih kiša, poplava, razume se i velikih suša, i to će se nastaviti uopšte, a posledice svega toga, a nisu samo biološke, dakle imate i tehničkih i materijalnih i sve će se promeniti, dakle uslovi u kojima živimo će se promeniti. Ništa više nije isto, samo što javnost još uvijek to ne shvati, moje da pričamo o tome. Deo tih promjena jesu te hidrocentrale. Dakle, ljudi se strašno žale protiv toga, organizovali su se sami. Vi ste se oglasili i sad sa svojim stavom idete pred javnost. Koji je vaš stav? Razumem se. I da li je moguće ste toliko otvoreni da prihvatite stav stručne javnosti ukoliko se ne poklapa sa vašim? Prvo, ja imam svoj stav, to moram da kažem. Vaš stav je... Mini hidrocentrale derivacijonog tipa, pošto postoji nekoliko vrsta, imate derivacijonog tipa i postoje, evo kolokvijalno rečeno, mini hidrocentrale recimo pribranskog tipa, to znači da napravite branu, napravite malo akumulacijalno jezero, to je potpuno druga priča. Derivacijone se prave tako što vi napravite cevi, u cevi ugurate vodu ili deo vode iz vodotoka i tamo negdje nizvodno proizvodite struju i tako redom. To je devastacija potoka i rečica, jer ovdje ne pričamo o rekama, ja sve vreme govorim, mi ne govorimo o rekama. Ne, rečica. Govorimo o rečicama i potocima i to javnost mora da razume. Otiđite na Staru planinu da vidite šta se to zove rekama. To su potoci koji ponekad i ne postoje tokom leta. Ali ovo što ti govoriš, to je nešto antievropsko. Ja pamtim dobro, odmah posle 5. oktobra došlo je naređenje iz Europske unije da se prave mini hidroelektrane, jer Srbija više nije u soc lageru i za gvozdene zavise pravi Đerdap ili ove hidrocentrale na Drini, nego ove male hidroelektrane, i Evropa je odobrila neka sredstva, trebalo da ko zna koliko takvih elektrana se pravi. To je bio evropski trend i mnogi ljudi znani, nedavno su pokušavali da to prave, neki su i naprave. Yes. E sad, to se izrodilo u nešto suprotno. Pa jeste, zato što država mora da vodi račun o tome gde to i šta radi. Nije dobro, niti će to biti i tako dalje, dakle, da to budu zaštićenim dobrima. Dakle, ako nešto zaštićeno dobro, znači da postoji čitav niz vrednosti koje se štite na taj način. Napraviti mini hidrocentrale zaštićenim dobrima je horor. Ali s druge strane, kad dođe ovako poplave, kad dođe izgibenje, onda kažu bolje da se izvršila ta hidroregulacija. Ovo vidimo kod Valjeva, Valjevo, nema poplava sada. Ministar pokušava, Mariću da kaže stop. Pitanje je koju... Jer evo, ima ova akumulacija pored Valjeva, sređeno je. To je druga priča, dakle ulazimo sad u struku. Ajmo sad pričamo... Marić je čovjek struke. Samo što je malo šire struke. Marić je čovjek široko shvaćene struke. Jedno su derivacijone hidrocentrale, a drugo su pribranske. Dakle, kod pribranskih hidrocentrala vi napravite malu akumulaciju u čemu vi pričate. Branu i jezerci. Kod derivacijone to nije slučaj. Puna Srbija tih jezeraca i da se to reguliše, ne bi bile bujice, ne bi bili odroni. To se radi drugačije, a ne ovako. Dakle, postoji način, postoji struka, postoje svetska iskustva. Hajte, Srbi, da se mi malo opametimo pa da vidimo šta pametan svet i gde i kada i koliko dugo radi. I mi to sada radimo.
Vrlo pažljivo posmatramo šta radi svet, apropo i mini hidrocentrala, Amerika ugasila preko 1000 mini hidrocentrala. Dakle, da ne pričam o sugestijama koje idu iz Evropske unije. Dobro, nama su iz Brisela naredili da to radi. Nekada davno možda, ali to nema nikakve veze sa našim interesima. Dobro, ti si tad bio u opoziciji, to je oni 6 meseci gde socijalisti nisu bili na vlasti od 45. godine. Pa nema, i to se ne računa da nismo bili na vlasti. Iz tih 6 meseci... Mi smo stranka kontinuiteta. Ali ovo je mnogo ozbiljna stvar. I kadrovski pokrivate posebno vaše ministarstvo, nazvali su ga ministarstvo za budućnost, onaj koji se bavi onim šta će biti u suštini. Vlade dođu, prođu, stranke dođu, prođu, a ono što nam treba je ta priroda, inače nas neće biti. Juče sam bio na Fruškoj gori, krenuo sam prema Sremskim Karlovcima i ja imam omiljenu tezu da gde god postoji nacionalni park ili neka prirodna lepota, tu treba napraviti deponiju. Deponiju, divna. I ja sam vidio tamo, mislim, Fruška gora, divno, divno, sve. Ja vidim kako možemo bez deponije, na što ovo liči. I kad ono deponija, i meni sunce ogreje. Nisu dopustili da se razočarate. I sada je Marko Lupušina rekao da to namerno rade lokalne vlasti, da bi oni tako napravili deponiju. Da bi uzeli pare od ministarstva. Da li je to istina da opštinari to podmeću deponije i da kažu, kaže, neko napravio, otkud, znam, oni sami naprave i uzmemo od ministarstva pare. Moram da ih razočaram, ne dajemo mi pare za to. Pare za to moraju da obezbede lokalne samouprave jer je to u njihovoj nadležnosti. Divlje deponije su apsolutno u njihovoj nadležnosti. I kao što vidite, taj problem... Čekaj, mislim da prave deponije ili da ih... Ne znam ja ko ih pravi, neka oni vide ko ih pravi. Inspekcije to mogu da vide zajedno sa komunalnom i ostalim policijama. Koja je to inspekcija uhvatila, ko je napravio te deponije? Ne znam ja, zavisi u lokalu ko radi svoj posao kako treba ili ne. Ne možete vi zavisiti u lokalu sasvim od lokalnih političara. Prema tome, izvolite inspekcije, bavite se svojim poslom. To tako mora da bude. Ili nemojte raditi u životnoj sredini i komunalnim poslovima. Mora već jednom se preseku stvari. Nije sve pitanje političkih interesa. Kako će proći današnji sastanak? Pa uvek će dobro proći, kako god. Je li to dobro proći, žustra rasprava, jel? Pa nadam se, ako... No, nije opasno, to su akademici samo. Ne, pa ja se nadam da neće biti samo... Em akademici, em ekologija, ja baš očekujem. Ne, ja bih volio tamo bude nekoga ko misli suprotno onome što mislimo mi. Naći ćete, veli. I da se vodi zaista jedna akademska utemeljena rasprava na činjenicama, ali za ovih 2 godine, koliko se bavim ozbiljno time, nisam vidio ozbiljne argumente za opstanak kad god se najavlja rekonstrukcija vlade. Nemojte ponovo o tome, gospodine. Čekaj, najavljuje se smena ministra ekologije. Ma dobro, to je uobičajeno što sad imamo da pričamo o tome. Ekologija je uvek trn u oku ili u prstu. Dobro, međutim, očekivao se da će pobediti naši u Evropi na ovim evropskim izborima, a naši ko su fašisti, ovi razni suverenisti, ti koji vole Srbe. Međutim, zeleni su se digli glavu u Evropu. Čekaj, o čemu se tu radi? Ja sam mislio da će crni... Ne, da će pobediti crni, a ono pobeđu zeleni. A imate povećanje te kritične mase. To je svetu trend, to nije samo sad u Evropi. U Nemačkoj partija, ne znam, zelenih je, mislim, 17% ili 20% već dobila. I tako da... Ali bila Merkel drhti od njih. Pa svi drhte od njih u Evropi, zato što u Evropi je to važno pitanje. A kod nas formalno to nije tako, zato što... Ima još vremena da se stvari još malo poboljšaju, ali ako to zanemarite formalno... Iako ima neka zelena stranka koja je stalno na prodaju, kupuju razne ljudi... Pa ima ih nekoliko, kao što vidimo, i sad je tu trgovina. Razmislite o zelenim socijalistima. Mi već jesmo zeleni, moram da kažem. Mi smo u koaliciji sa zelenom strankom. Odnosno o zelenim Srbije, kako se oni zove. Pa to onda možete zelenu ružu da zove. Ili zelenu petu. Imaju neki zeleni koji su, ne znam, 3 puta se preprodavaju u skupštini. Jesu, znam. Ali, pa dobro, to je proces, on mora da prođe još neko vreme, ali hoću da kažem da važnije toga je da se vidi, evo, za ove 2 godine koliko sam ja na čelu ministarstva. Šta si ti uradio, osim što si otkrio da je država Srbija uglavnom otpad, ti si otkrivo šta je iza lanac, katanaca, otkrivo si ekološke bombe po... U Kikindi ponovo. Šta? Gde si otkrio? Pa policija otkrio, nisam ja otkrio. Šta si otkrio? Pa ponovo u Kikindi u bivšoj, kako se zove... Hemik Kikinda, bivša fabrika, tamo neko nešto zakupio i pronašli smo da je on tamo u skladišti opasnog otpada višestruko više nego što se smeji na naravno neadekvatan način. I obavešten sam o tome čim se to dogodilo i eto ponovo proces i eto ponovo pritvor i tako da. Danas sam pročitao izjavu. Ministra, zamolio nas je da ne kasnije, već smo probili
Zdravo, dobro. Vama hvala puno na ovom odvojenom vremenu. Mi ćemo pratiti i taj izveštaj. Komarci li spadaju u vaše ministarstvo? Ne, delimično da, ali zapravo komunalne službe se bave pre svega tim. Sada ćemo pogledati... Vlažno vreme, čujete se komaraca, štitite se, stavite mrežice na prozore. Nema to, komarci i promaja, ako nas to ne dokusuri, neće... Sve više će toga biti i vodite računa. Pogledat ćemo jedan prilog, obilne kiše padavine u prethodnom periodu dovelo su do porasta broja komaraca, a u Zavodu za biocide i medicinsku ekologiju kažu... Ko nam je poslao te komarce? Amerikanci? NATO? To su NATO komarci. To su sve zuji na engleskom. Ne, to su oni jumbo komarci. Jeste i naoružali su ih teškim naoružanjima. Imaju to surle, to vise uši. To je gore od bombardovanja. Jasno. U Zavodu za biocide i medicinsku ekologiju kažu da nema razloga za brigu jer su njihove ekipe svakodnevno na terenu i kada im to vremenski uslovi dozvole. Kao sunce me ogreva izjava posle jučerašnjeg dana ekologije da mi po ekološkim standardima nećemo stići u Evropu do 2040. godine. Sprovodi se akcija suzbijanja komaraca na cijeloj teritoriji Beograda. Hvala vam još jednom. Hvala vam.